Faurecija Slovakija SRO traži zainteresovane za rad u Slovačkoj. Nudimo poslove na pozicijama. Radnik u proizvodnji. Operator logistike. Obezbeđena legalan boravak i radna dozvola. Radno vreme 7,5 sati. Isplata je redovna svakog 15. u mesecu. Plaća je noćni prekovremeni rad. Obezbeđen smeštaj. Redovna isplata. Za detaljne informacije kontaktirajte nas putem telefona 063 572 809 ili preko maila vukasins@gmail.com. Siguran posao za sigurnu budućnost.